Y pues si voy a decir a Sandix, es a Menami, tú. Yeah. A Tea. Dot book. Ya, bueno, Sand. Sand. Yo lo voy a para Kish. A ver, ¿cómo me llaman más para Taco Kish? A ver, ¿treba nam pitch? Ljudi, našli smo 53 irona, to je jako dobro. Di? Samo stavi daj. Ja ću uzeti pjesak. Ja ću uzeti dirt. Imam dosta rane. Imamo 28 novih. Ja. O, izvini. Slučajno sam ti s vama ovaj. Ja sam tebe ismijen. Ja. Da, dobro. On je bio dva put pogiznio. Da, ljudi, samo ja treba na stres zbog ovoga, vidite. Znači, ja sad ništa ne radim, ovo mi samo... Evo ga. Ovo, čekaj, sve stvari kao tu. Evo ga, ja spavam. I tako da ljudi, ja ću napraviti brzi svoj kanal, pa ćemo se premještati tako da. Da, znači jedna će epizoda biti kraj, kod mene jedna će biti kod te. Bit će reklama za Teo. Da. Uvić ovo neko. Da. A pošto ja ništa ne znam, YouTuber, mislim, gleda neke, ali uvić sam želila da gledam YouTube. Mhm. Misliš YouTuberica? Ja. Isto ko što Kika i Dexteron. Porki! Što su ti to uradili? No, ljudi, yes. Porki, znate na Iggy player, kada je reka Porki. Evo, nju nećemo biti, on će biti moj Porki. Pjesak za ovim statu. Da. I treba će nam ljudi pjesak jer smo našli oni bambus, šta je ono, znate ono, u čemu možete praviti papir. E to. Ljudi, izvinite, što ovako malo šteka, pošto... Interneta. Nije to bambus, to je naš drugo. Bambus ne mora je pravi. Šta, baš da vidim šta je ovo. Da znaš ti engleski? Ja. Mhm. Makak. Gdje je to sada? No, gdje je bilo? Nema. To je u mene slučajno sam ja bila. Daj. Eto. E, ljudi, napišite mi šta je ovo, je ovo bambus ili šta je? Bože mi prazde bambus. Evo ga, evo, 5, sam trenut ljudi. Ja odo 5 za 3. Dobro. Evo ljudi. Ima već 3 ljudi. Bravo. Ovdje ću ja ovo posaditi. I ljudi, samo da vam nešto kažem. Preplatite se, molim vas, na ovaj kanal i lajkujte ovaj video, ali također... Preplatite se na kanal moj i... Koji će biti u opisu kako se zove. U opisu ovoga videa će biti kako se zove. I još jedan, meni je najdraži YouTuber Imperator FX. I njemu se preplatite na kanal i lajkujte video. I preplatite se na kanal Porkiju i Iggy Playeru. Ja. Ajde još kad će ovo... Evo, ljudi, sam tren, pošto ova će biti malo epizoda kratka, pošto ja moram ići kući, tako da, ljudi, da, ljudi, i to je to što se tiče ove kratke epizode, hvala vam što je gledao, ovaj video vidimo se vrlo uskoro, čao. Ja ću da sama snimati. Dobro.